Poštovani gledaoci, nalazimo se u Nevesinju. Sa nama je gospodin selektor hokejaške reprezentacije. Naime, ovdje je trebala naša reprezentacija da odigra meč protiv reprezentacije Egipta. Šta se desilo? Zbog čega će taj meč biti odgođen? Prije svega se predstavim, ja sam Elliot Pack, onaj selektor je naše hokejaške reprezentacije. Ja sam reći da je trebala danas biti odigrana jedna dobra hokejaška utakmica prijateljska sa reprezentacijom Egipta, ali zbog vremenskih neprilika sunce je ugrijalo i naš teren se istopio. Pa ako ste željni, da vam pokažemo i to. Da, prvo da idemo do terena. Pođemo. Poštovani gledalci, nalazimo se ispred terena u Nevesinju. Gdje bi trebala naša reprezentacija da odigra taj meč, međutim vode vlada nema. Selektora Nea također, hoće da uzme adres. Evo, uzeo ću adres selektore. Jesam, alhamdulillah. Podne, eto šta ću. Pita, kak se teren zove? Teren igra naša reprezentacija u hokeju. Teren se zove za leće dogodine. Da. Šta je s ekspedicijom iz Egipta, da li su oni krenuli? Pa ekspedicija je krenula kako su nam javili faksom, ali mi smo sad napravili veliki nac, džabe ste došli jer teren nije zalerio, ne možeš. Dobro, imate pola leda na, šta će se s tim raditi? Pola leda, to će dobro doći kod treni, stav se u jedan gol, igrat ćemo Viktorije. Da, to sve, može se. Dobro, selektore, hvala vam što ste bili gosti našoj emisiji. Nadam se da ćete nastavit sa daljim radom, da će biti... Hvala i vama što ste došli da... Dobro.